Ćao drugari, dobrodošli u današnji video gdje se nalazimo u Knez Mihajlovoj i danas smo ovdje sa protivnicima Zvezde povodom 8. marta i rođendana Crvene zvezde. Futboleri Zvezde su delili ruže damama i bila je i rođendanska torta koju su također naši futboleri podelili prolaznicima okolo, tako da u nastavku možete pogledati kako je sve to izgledalo. Od kog futbolera si dobila tu ružu? Od Pavkova. Ti je on omiljeni futboler? Jeste. Dobro, jel dođeš sutra možda na tribinu? Naravno, na svaku. Na koju tribinu ćeš ići? Tako je, to se podrazumava. Izvini, može. Od kog futbolera si dobila ružu? Pavkova, valjda. Od kog futbolera Zvezde si dobila ružu? Pavkova. Pa svi, samo Pavkova ovdje delio ruže, ili ja sam vidio da su i drugi futboleri delili ruže. Samo što sam ja bila tačno kod njega, inače on sve deli ovako dalje. Svi dobili od Pavkova. A ko ti je omiljeni futboler? Stojković, Borjan i Pavkov. Okay, hvala, a ideš sutra možda na utakmicu? Sprečena sam, pa sam zato došla ovdje, ali išla bih vrlo rado da... Znam da se obeležava i išla bih. Ali... A imaš možda neku poruku da poručiš futbolerima? Ponovo napad na liku šampiona. Od kog futbolera si dobila tu ružu? Od Dušana Jovančića. A ko ti je omiljeni futboler? Pavku, pa si možda to od njega dobiješ ružu? Pa nema veze, sve jedno. Bitno da je samo neko futbolera, da. Evo ti kolega Sekopa, evo ti kolega Sekopa, ajde. Od Popovića, da. A koji su vam omiljeni futboleri Zvezde? Vujadin, Gobeljić, Stojković. Mislim, to je jasno, Pavkov. Od Jovančića. Od Jovančića, uglavnom su do sada ljudi koji se intervjuju dobili od Pavkova, tako da. Da li sutra možda ideš na utakmicu? Da, naravno, ne propuštao sam. Popovića. Da. Da li možda idete na Zvezdine utakmice ili da ih pratite preko TV-a? Pre sam išla, pratim sada Zvezdine, ali ranije dok sam bila mlađa, sad bila mnogo godina, sa sinom. Sin me vodio. Čuvam unuče sada, posljednja 3 mjeseca samo sa tim. Inače, hvala vam najljepše. Pozdravim Zvezdaše, naravno. Hvala. Od kojih futbolera Zvezde si dobio kartice? Od Veljka Simića i Milana Pavkova. Možda vam pokažeš. Od Pavkova, Jovančića, imam od Ijo Popović. A koji ti je omiljeni futbolera Zvezde? Pa Pavko, naravno. A da li ideš redovno na Zvezdine utakmice? Pa naravno, ja ne znam kako se još nismo sreli. Pošto vidim da ste stariji navijač Zvezde, da li možda imate neku utakmicu koju pamtite, sem na primjer Bajerna? Pamtim Bajerna u Minhenu, su gleda Zvezdu kad smo pobjedili 2-1 Bajerna. Bio sam na zapadnoj tribini. U Minhenu, a u Bari nisam mogao da stignem, a u Minhenu su gledati utakmicu. I dobro, i hvala im na to, za to, na svemu. I hvala mome zemljaku Borijanu, pozdrav te ga. Je li dobar gol? Naravno, najbolji. Čakamo čas. I hvala vam na svemu i pozdrav te našu zvezdu, želim je od srca sve najbolje. A dobro, koji su ti inače omiljeni futbolari Zvezde? Stojković i Pavko. Ima neki možda poseban razlog? Pa nema. Lepi su. Da li ideš možda redovno na Zvezdine utakmice? Imam sezonsku i člansku kartu. Za koju tribinu? Sever. Dobro, znači bio si na večitom derbiju? Na njemu nisam, ali na prošlim jesam. A jesi godao možda preko TV-a derbi? Ja sam unervirao se. Koja ti je reakcija bila kad je Pavko dađe najčešći gol? Drago sam se, iznenadio sam babu, ona spavala kad sam se razrao, ona iznenadio sam ih. Pa kako se da opišem to, bila sam baš srećna.
I eto. Da li si možda gledao Anjini moj vlog na Zvezdinom kanalu? Gledao sam, super ste ovaj zajedno. Znači Anja, 48. mart i ovom prilikom i fališ mi, nadam se da će sljedeći put da budeš tu pored mene da mi pomažeš. A koji ti je omiljeni fudbaler Zvezde? Dušan Jovančić. Jovančić, da li je bio očekivan broj zvezdašica danas? Pa jeste, bilo je dosta ljudi i žena i na 8. mart i za rođendan, lep jedan događaj. Da li su se brzo podelile ruže? Jesu, brzo su otišle sve ruže, delili smo naš četvorica, tako da eto, lepo. Da li imaš možda neku poruku za navijače za sutrašnju utakmicu? Pa ništa, sem toga da ih očekujemo što većem broju da nas podrže, a mi ćemo da probamo to da vratimo dobrom igrom i pobedom. Popoviću, da li su se brzo razdelile ruže? Pa jesu, da. U rekordnom minutu, ja mislim da je minut bio potreban da se razdele ruže. Znači, bilo je dosta za zvezdašica. Tako je. A da li možeš neku poruku sutra za navijače da im uputiš? Ništa, da nastave da nas bodre kao i do sad i da dođu u što većem broju, da proslavimo rođendan i da postavimo novi rekord. Da li možda idete na Zvezdine utakmice? Idem, ići ću i sutra. Za Zvezdu navijam od 3. godine, od Volisko. I moja familija sva navija za Zvezdu. Od tate do unuka. Svi su zvezdaši. Tako da, obožavam Zvezdu. Koji fudbalera ste dobili ruže? Ja sam od Dušana Jovančića, od Popovića. Koji su vam omiljeni fudbaleri Zvezde? Meni je Filip Stojković. Meni su uglavnom svi omiljeni, ali izvojila bi Gobelju, Stojkovića i Vujadina. Neki možda poseban razlog pošto mi dobe volite Stojkovića, fizički izgled, igra ili nešto treće? Pa sve ukupno. Sve i zato što su vatreni navijači Zvezde i onda. Da li idete možda redovno na utakmice Zvezde? Da. Pa da, ići ćemo i sutra. Kakva je torta? Ukusno. Je dolaziš sutra na utakmicu? Naravno. Na koju tribinu ideš? Naravno, normalno. Okej, hvala ti brate. A možda neku poruku da uputite navijačima sutra za utakmicu? Pa mislim da će biti pun stadion, ipak je proslava rođendana, tako da bit će top. Znači očekujete pune tribine? Očekujem puno i očekujem titulu tamo za 2 mjeseca. Imaš neku poruku fudbalerima da poručiš? Imam da pobede sutra, 4-0. 4-0 baš? Evo možda hoćeš da predviđaš neke strelce? Boači, Pavković, Simić i... Možda 2 puta neko da ga da? Marin. Pa da dođu što većem broju da proslavimo rođendan i da podržimo naše igrače. Isto to. Pa naši navijači su najbolji i njima ne treba nikakva poruka. Znamo da dolaze u velikom broju i da će biti spektakl svak. Znači očekuješ pune tribine? Naravno, i ja sama idem. Tako da i ja ću navijati. Pa da dođu u što većem broju i da podrže našu Zvezdu. Pa da dođu u što većem broju i da navijanje bude celu utakmicu sjajno. Da podrže Zvezdu i u narednim utakmicama, ne samo sutra. Je bi to nešto možda poručiš fudbalerima ovom prilikom? Volimo vas najviše. Hvala. I drugari, došao je kraj naših današnjih družena. Za kraj želim da vas još jedan put pozovem sve da što većem broju dođete u subotu na stadion. Anja, ja vas čekamo na zapadu na sektoru broj 6, tako da dođite da se družimo. I naravno, obavezno lajkujte ovaj video. Ako niste, zapratite kanal Zvezda Kids. I do sljedećeg videa, vidimo se. Ćao!